Zdravo, Mašo. Hoćeš da ti pomognem? Mogla bih čarolijom da stvorim nešto ukusno što će privući med u ovamo. O, Barbie je upravo završila svoju čuvenu tortu. Možda to može da pomogne. Evo, i ja ću da pomognem. Mogu da pošaljem svoje zmije da ga nađu. Mislim da je to mnogo bolja ideja. Ja sam ga našla pre svih vas. Eno ga u šumi, gleda kutak uspomena. O ne, znači kod njega je moj telefon. Hajde, idemo i mi. Sada se i meni gleda kutak. Da, hajdemo. Kakva je to buka? Odmah da ste se utišali, inače ćete biti kažnjeni do daljnjeg. Veliki pozdrav. Evo, prvo da vam se predstavim. Moje ime je Jovana Cavnić. Neko me zna pod imenom Jovana Jelovac Cavnić. To je samo još i devojačko prezime. Tako da, kako god da me znate, tako treba. Pre svega, veliki pozdrav gledaocima Kutka uspomena i naravno veliki, veliki pozdrav za kreatore ovog serijala. Zato što, po mom mišljenju, zahvaljujući ovom serijalu, mnoga glumačka imena će, da kažemo, doći u prvi plan, a svakako su značajna kao i svi drugi glumci, ali eto, često se dešava da su negde glumci pred kamerama u prvom planu, pa zatim glumci koji su na daskama koje život znače, a negde glumci pred mikrofonima su nekako u senci. I to je svakako nepravedno, ali zahvaljujući serijalu Kutak uspomena, to više nije tako. Svakako, glumački rad sinhronizatora je podjednako važan kao bilo koji drugi glumački rad. Neću više dužiti. Srećna sam što sam deo ovog serijala. Hvala kreatorima što su me pozvali. Nadam se da ćemo vam približiti kroz ovu emisiju malo kako je to pred mikrofonom. Za sve one koji možda jednog dana žele da sednu pred isti, znam šta ću sada vam kažem. Vežite se, polećemo. Dobrodošli u 25. odnosno 10. epizodu druge sezone Kutka uspomena. U prošloj epizodi naš gost bila je mlada, ambiciozna Ana Popović. Verujemo da ste uživali u njenoj epizodi. Velika nam je čast što smo radili intervju sa Jelenom Janom Đorđević Popović. Preostala gošća iz porodice Popović je i Nataša. U nekom narednom periodu možete očekivati njenu epizodu. U današnjoj epizodi imamo jednu posebnu heroinu, koja ne samo po svom ljupkom izgledu daje čar umiljatosti, već i sam glas kojim je bojila i oživela toliko junaka za mlađe gledaoce, u isto vreme i za odraslu publiku. Jovana prosto ostavlja pečat iza sebe svojim delima isključivo jer to radi sa velikim srcem. Pa hajde da saznamo nešto više o našoj, rekla bih, našoj popularnoj Maši. Zaplovimo u još jednu priču o glasovnom heroju. Uživajte! Naša draga Jovana Jelovac Cavnić rođena je 31. maja 1985. godine u Pljevljima, na severu Crne Gore. Upisuje i završava Akademiju umetnosti u Novom Sadu, odsek multimedijalna klasa glume i režije kod profesora Bore Draškovića. 2008. započela je rad u Dečijem pozorištu. U roku od par godina odigrala je preko 1500 predstava kako lutkarskih, tako i klasičnih. Njena važna predstava je monodrama Lilika, sa kojom je diplomirala na akademiji i sa kojom nastavlja da igra po pozorištima i za koju biva nagrađena. Također igra i u večernjim pozorištima, najčešće komedije. Pre tačno 10 godina, odnosno 2012. godine, zapošljava se na Happy televiziji. 8 godina je provela radeći na različitim projektima kao što su jutarnji kviz, popodne, uživo, muzičke emisije kao i rad na reklamama. I kroz priču o njenoj biografiji spomenula je, na televiziji jedino nije vodila vesti. U asortiman filmografije možemo nabrojati cenjene projekte kao što su filmovi Plavi voz, Kralj Petar I, serije popularna TV porodična serija Tate, Šifra Despot,
preživeti Beograd, tri muškarca i jedna tetka. Sinhronizacijom se bavi također od 2012. godine i rado se seća da prvi serijal koji započinje da sinhronizuje na Happy TV-u jesu bili Pokemoni. A sada da zaplovimo u njenu bogatu sinhronografiju i da saznamo i osvežimo detinjstvo sa njenim ulogama. Jovanin razdragan i uvek vedar glas mogao se čuti od 2011. godine na malim ekranima, sa svojim početkom na Happy televiziji. Uloge koje su je tada polako probijale do publike bile su Blumina prijateljica iz detinjstva, Selina, u 6. sezoni Vinksa. Jedna od glavnijih u grupi zlikovaca gdje čujemo njenu ozbiljniju boju, kao i za Icy koju radi u sličnom maniru. Zatim se preko crtača kao što su Sabrina, Planeta Shin i mnogih drugih probija do uloge koja joj i dan danas donosi ogromnu popularnost, a u pitanju je Maša iz naširoko hvaljenog i nagrađivanog serijala za decu Maša i Medved. Njena transformacija iz prirodne boje u devojčičast, milozvučan glas očarala je decu i roditelje širom Balkana, te zbog toga većina vezuje baš za ovu ulogu, kao prva asocijacija kada se Jovana spomene. Također je veoma pohvalno što svoju ulogu repriziraju svim ostalim serijalima sa Mašom, kao što su Mašine strašne priče, Mašine pesme u bioskopskom filmu u Maša i Medved franšizi itd. Ukratko se može reći da je njena karijera u studiju Happy televizije bila dobra odskočna daska za Jovanin dalji napredak. Nadalje je njena devojčičasta boja glasa povukla lavinu uloga za sobom, koje su slično karaktera u studijima kao što su Blue House i Gold Diginet, gdje kao zapažene ostaju Mila iz našeg crtača čiji je tvorac Sergej Ćetković i koji je dobio imena po njegovim ćerkicama, Lola i Mila. Zatim Ceca Pereca iz isto imenog crtača, koja svojim vilinskim poslasticama zasladi svačiji dan. A u studiju Studio za Minimax, lik Chelsea, najmlađe vragolaste junakinje u porodici Roberts. U svim novijim Barbie filmovima krasi Jovanin glas, kao i u serijalu Barbie, avanture u kući snova, gde nas zasmejava svojim nesačnim postupcima. Pored Chelsea, dobija uloge Barbinih prijateljica i glavnih pomagača. U zavisnosti od filma o kojem govorimo, najčešće je to Barbina tamnoputa drugarica Tereza. Zanimljivo je napomenuti da je ona nakon Jovane Čurović, koja se preselila za Kinu, zamjenski glas za Maršala iz Patrolnih šapa u novim sezonama koje znaju najnovije generacije dece. Tako da će se i on naći u ovoj arhivi njenih istaknutih uloga. Moj najveći san danas će postati stvarnost. Moja seka, drugarice i ja napokon ćemo imati nešto svoje. Mesto gdje ćete svi moći da dođete i probate hranu koju spremamo. Otvorit ćemo kafić. Mene je zabavilo! Drago mi je što sam ti omogućila da se odraziš. Stiže interventna! Zovem se Selina i potičem sa zemlje. Ovo ovdje je legendarium. Legendarium je knjiga svih mitova koji postoje. Ja imam moć da ih oživim kada čitam naglas. Ovo je legenda o trolovima iz Gloomywooda, koji su živjeli u šumama Magixa. Širili su strah i uništavali sve na što bi naišli, dok ih nisu pobedile piksice. Legendariume! Oslobađam trolove Gloomywooda, kako biste se osvetili Pixie selu. Mamica je sada tu, la la la, la la la. O, draga moja bebica. O,
drago, moje sunašce. O, moj mali zečić je pravi jedan mršavko. Ija! Idemo kod mede da uzmemo malo mleka za bebicu. Idemo kod mede da uzmemo mleka. Zdravo, došli smo po malo mleka. Koliko je prljava ta voda od sudova? Tata, nisam stvarno htjela da je pijem. Ne bez slamčice. Evo, može. I za početak da vam se zahvalimo na izdvojenom vremenu za ovaj intervju sa nama i na doprinos serijalu. Hvala vama što ste me pozvali i što ćete da me intervjuišete. I hvala vama što ste uopšte došli na ovako divnu ideju i što doprinosite da se za sinhronizatore čuje. To su veoma važni glumci, čine detinjstvo i tako. Svakako uradili ste veliku stvar, sve pohvale za vas. Prvo pitanje sa kojim bih započela razgovor je kako ste došli na ideju da se bavite glumom? Pa, jedno čudno pitanje, malo teško. Kako sam došla na ideju? Pa u principu to me privlačilo, iako to se zvuči kao fraza, to mnogi od nas kažu, ali privlačilo me to svakako od malih nogu. Svakako još kao mala volela sam da izvodim raznorazne predstave. E sada ja sam poreklom iz Crne Gore, iz Pljevalja, malog grada na severu, gde u to vreme nije postojalo profesionalno pozorište. Tako da nisam baš mogla da negde da kažem napravim tu bazu kao neke moje kolege koje su odrasle u velikim gradovima, pa prosto je bilo mnogo i škola glume i svega. Ali svakako kroz školu sam se priključila odmah svim dramskim sekcijama. Najčešće sam učestvovala u svim mogućim priredbama kada su u pitanju i recitacije i raznorazne dramske izvedbe. Tako da sam svakako pokazivala i želju i sklonost ka tome. E onda na mojoj maturi došao je veliki, nažalost sada pokojni, Miša Jankitić u moj grad i otvorio je školu glume. Do tada smo mi imali dramski studio i tako bavili se amaterski time. I onda sam se ja upisala u tu školu, prošla audiciju, dobila od njega neke smernice, savete, jer sam završavala srednju školu. I negde on i glumac Sava Radović su mi pomogli da napravim odabir za prijemni. I svakako sam krenula na akademiju sa tim da probam, jer nikada ne bih sebi oprostila da nisam probala da upišem glumu. A imala sam naravno, kao što kažu mladi danas, backup varijantu, spremila sam prijemni za jezike. Ali eto, desilo se svakako da sam odmah ušla u uži izbor, pa zatim i upisala. Tako da eto, to je nešto svakako što sam htjela celog života. A da li je tokom tog procesa i sinhronizacija bila jedan od vaših snova ili se rad na tome prosto skockao dolaskom ostalih projekata koji su tada bili aktualni? Pa nije. Ne mogu sad reći da je, mislim, svakako sam se uvek divila s tim glumcima koji su činili animirane filmove, kao danas moje kolege i ja. Znamo da su to svakako Nikola Simić, od žena Nada Blam. I svakako mi je sve to bilo preprivlačno i imala sam, da kažem, negdje susreti sa radijom i sa tim uopšte, da kažemo, radom pred mikrofonom, ali ne postoji nigde škola sad konkretno za sinhronizaciju i nahovanje, tako da ne mogu da sad kažem da mi je to bilo ono kao usko želja, ali da li sam se odmah nakon akademije oduševila da i ja mogu biti, da kažemo, neka Nada Blamove tadašnjice, svakako jesam i nekako sam srčano radila na tome da se pronađem u sinhronizaciji u tom svetu i da ga prosto, evo već 10 godina, svakako činim. E sada, što se tiče sinhronizacijskog iskustva, nakon jednog određenog perioda, što vi kažete, evo 10 godina, kako sada gledate na sinhronizaciju i šta ona predstavlja za vas?
Pa ja volim da sinhronizaciju zovem čistilištem. To je nekako sfera našeg posla. Naš posao je zaista lep zato što je toliko raznovrstan i toliko je, da kažemo, nekih polja u kojima glumac može da se iskaže, da li su to daske, da li je to pred kamerama, pred mikrofonom, voditeljstvo, apsolutno bilo šta što nas negde potira u taj javni nastup, sad da li je to stasom i glasom, da li je to samo glasom. Svakako mnogo je mogućnosti i to je ono što je lepota našeg posla. I ja sam kroz karijeru zaista imala mnogo, da kažemo, i sreće i mogućnosti da se ostvarim na svim poljima, ali negde sinhronizacija mi je nešto, da kažemo, najdraže, jer zaista to smatram čistilištem, to je jedan čarobni svet u koji glumac uđe i nekako u tom svetu smo večna deca, bavimo se jako kreativnim poslom, to je pre svega rad za decu, i manju, i veću, i mlađu, i stariju, tačnije. Tako da nekako sinhronizacija je svakako nešto čega ja ne bih mogla da se odreknem, jedino ako bi bila pod moranjem, naravno, ali zaista kroz ovih 10 godina retko sam šta našla da je nekako da može da kompenzuje taj rad pred mikrofonom. I prosto ta dinamika, ti silni projekti koji dolaze, zatim nekako zahvaljujući tom radu ni mi nikada ne odrastamo, što je jako važno, možda čak i najvažnije u životu, sačuvati to dete u sebi, tu radost, tu igru i sve to, mislim pre svega i gluma je sama igra. Tako da negde odlaziti, pogotovo mi koji stalno to radimo, pa bar par puta nedeljno znači ogroman trening, koncentraciju, kondiciju glumačku. Prosto vi prolazite kroz raznorazne glumačke emocije, govorne radnje, imate jedno oružje iz kog morate da pucate, naravno figurativno rečeno. Ništa vam ne znači da li pravite grimase, da li imate suze u očima, kako vam je, u kom vam je položaju telo. Imate apsolutno samo taj glas. A tim jednim oružjem morate da dočarate sve, celu jednu paletu i emocije i glumačkih radnji. I to je ono negde što je zaista lepota tog posla. I čarobno je. Ne znam kako to da vam objasnim, to treba prosto se baviti time da razumeju do kraja svi koliko je to zaista čarobno. I ja znam kada sam umorna od svih drugih poslova, da li su to snimanja, da li su to putovanja, predstave, a onda znam da me čeka neki prelepi luckasti lik u sinhronizaciji. Prosto uđete u taj svet i odmorite i dušu, i telo, i apsolutno sve. Iako smatram da je sinhronizacija jedan od najtežih poslova za glumca, pošto zahteva prosto, tu se ne daje ni 100%, tu mora da se da 300%. Prosto radite 5 radnji odjednom, morate imati rutinu, brzinu, veštinu, a kažem vam opet, nismo mi na akademiji imali prosto, da kažemo, školu ili predmete koji bi nas toliko pripremili za tako silan rad pred mikrofonom. Svakako se susretnemo sa mikrofonom, ali negde sinhronizacija je zaista mentorstvo, morate imati dobrog mentora, morate provesti mnogo pred mikrofonom i onda kreće čarovija. Onda krenete da se ne opterećujete, da li ste sve dobro rekli, da li je dužina dobra, da li ste dovoljno brzi, da li je toncu lako sa vama da radi ili ne, reditelju. E onda, ali zaista za to vam je samo potrebna rutina i vreme koje provedete u tom radu. Onda posao zaista samo uživate. Ja mogu danas da ponosom i srećom da kažem da sam sada u tom nekom periodu posle 10 godina da zaista u sinhronizaciji imam samo isključivo uživanje. Pa iskreno, evo meni je jako drago kada čujem, pošto sam to do sada od svakoga sa kim sam radila čula, da uživaju u tom poslu baš zato što naši gledaoci ne mogu da osete to dok zaista neko ne krene time da se bavi,
Baš zato je ubačeno ovo pitanje kako ga taj koji radi doživljava, jer mislim da je značajno njima da čuju mnogobrojne priče iz različitih uglova. Čuju, na primjer, šta ste vi rekli, onda čuju šta je neko drugi rekao, i mislim da je bitno da oni malo više saznaju o vama tako iza scene, iza mikrofona, dok su vas pre samo slušali kroz crtane likove. Tako da zbog toga je i ubačeno ovo pitanje, da i oni malo osete deo te magije, možda se neko i zainteresuje da krene tim sinhronizatorskim stopama, nikad se ne zna. Svakako, ja bih to svima od srca preporučila. Znamo da u sinhronizaciji se često pronađu i pevači i mnogo mladih ljudi su potrebni za sinhronizacije, prosto koji ih zanima nešto tako, ali svakako kogod se upusti na taj put, bit će težak, ali će dobiti mnogo. Dobit će sve. E sada sledeće pitanje se tiče nekih od imena koje ste pomenuli malo pre. Imate li neke idole među sinhronizatorima? Pa, ne znam šta sada malo, ne znam, nisam bila spremna za ovakvo pitanje. Pa, svakako mislim da ako ćemo da govorimo o Srbiji, jako sam srećna što postoji toliko mojih kolega glumaca. Nema ih zaista, nema ih sada stotine, ali možemo da kažemo da jedno dvadesetak mojih kolega, zaista, ja to volim da kažem kao što kažu mladi, prosto kidaju pred mikrofonom. I ono što je sjajno, to je rad u kom ti stalno možeš da pronalaziš nešto novo. Ja sam skoro radila jedan projekat i došla sam do nekog glasa za koji nisam ni znala da ga imam, i mislim do intonacije i do jednog karaktera glasovnog, kažemo. I onda sam bila toliko srećna i uzbuđena danima, onda sam tako išla kroz kuću i pričala tim glasom, i prosto to uzbuđenje koje dobijemo i nekako, makoliko da radimo i znamo odlično, i na primjer, evo, sad sam ja možda malo otišla sa teme, ali prosto sada mi je inspiracija tu. Znamo tačno kako radimo devojčice, kako dečake, kako tinejdžere, starije, mame, na primjer ja kao naravno žena, mame, bake i tako dalje i tako dalje. Ali nekako u tom poslu vi stalno imate nekako prostor da pronađete još nešto novo, još nešto novo, i onda ste zaista srećni kao malo dete. E, mislim da prosto to, ta transformacija glasa i to koliko vi možete da ponudite likova, svakako vas kotira u svetu sinhronizatora. Ono što je sjajno je da ja bar znam 20 kolega koji zaista mogu zaista da odglume, tako reći, sve. Čak poznajem i muške kolege koji fantastično glume žene i obrnuto, što je zaista jedno bogatstvo, jedan širok dijapazon te boje i prosto te mogućnosti tog glasa. I zaista puno je kolega koji su sjajni. Sada, da li ja imam nekog idola, to je možda sada i suvišno pričati, prosto sam i ja već sad došla u neke godine, negde, da kažemo, sinhronizacijom se sada prosto bave kolege negde približno mojih godina, jer prosto nekako tako je sada sve skrojeno. Kada sam bila mala, svakako je to bio i Nikola Simić i Nada Blanc i svi koji se nalaze u tom svetu. Eto, na primjer, to nije crtani film, ali mislim, nije animirani spet, ali kada sam ja bila mala, uspavljivala sam se preko onih kaseta, naravno. Tada je samo to postojalo. Veliki Zijah Sokolović je govorio priče za Laku noć i bajke. Ja znam da je to meni toliko bilo čudesno i magično, i bila sam negde u želji da i ja jednog dana tako pričam nekome priču i da onda neka mala deca spavaju uz moj glas. Eto, na primjer, Zijeh mi je bio idol u tom pogledu. Bogu hvala i na svu sreću. Danas se sve to ostvaruje negde, da kažemo. Kroz rad sam imala priliku i da radim mašine priče i mašine bajke i razne druge audio priče i bajke, tako da negde to zaista se i ostvarilo, i sa te strane sam zaista ispunjena. E sada, što se tiče idola, ako pričamo o svetu i Srbiji, svakako kogod sedne i uradi fantastično posao pred mikrofonom,
On je moj idol, ne možemo reći idol, ali svakako neko ko me se ja divno. E sad samo jednu malu digresicu da napravim. Ja sam isto kao mala imala i na kaseti i na CD-u bajke, samo što na kaseti sam imala naše zvezde XU rock scene koje su pričali priče kao na primjer Bora Đorđević ili ne, sećam se njega konkretno, imala sam i Arsena Dedića na disku, to se sećam. Tako da, eto, sličnost konkretno jasno. A i moji su mi čitali. Nema magija, nema tu šta. Da. Mislim da nema deteta koje nije volalo da se uspavljuju uz bajke. Meni što su čitali moji, što mi se nekad slušalo to, pa pustim ja sama. Pa da, svakako. E, a sada sledeće pitanje je vezano za studio, tako da se malo selimo u tu atmosferu. Da li vam se nekada tokom snimanja na sinhronizaciji desila neka zanimljiva anegdota i ukoliko želite možete je podeliti sa nama? Pa naravno, svakako pošto pričamo, evo možda sam malo dosadna, ali ponavljam, pričamo o tom magičnom svetu, pre svega u animiranim filmovima toliko nekada bude, da kažemo, komedije, da negde sami nekada se toliko zasmejemo nekoj fori, kako se kaže, da prosto ne možemo ni da radimo koliko nam je to smešno. I svakako nema veze što smo mi u ovim godinama u kojima jesmo, mi te crtane filmove često gledamo i kao deca. Ja sam baš imala situaciju gde sam molila Tonca, radili smo neki serijal, neke kao da kažemo avanture u pitanju i mene je jako zanimalo šta će da bude na kraju. I on mi kaže, Jovana, završili smo posao, izađi ženo. Ja kažem, neću, hoću da me pustiš da pogledam do kraja. I onda sam ja tako ostala u studiju da gledam do kraja crtani film, da vidim šta će da se zgodi na kraju samom. A ono što su anegdote su svakako, ima tu svega. I padne se sa stolice, jer se mi tu nešto nameštamo, pa se nekad ljuljamo, pa... mislim, prosto, pošto je to posao koji zahteva ogromnu koncentraciju, nekada dođete umorni, nekada nervozni i onda naravno u svim tim situacijama se dešavaju i smešne stvari. Ono što ja znam sigurno da zabavljam Tonce je, pošto nas oni gledaju preko stakla, naravno ako ima potrebe za tim, jeste da ja često kada lik u animiranom filmu naprimjer leti ili drži prst da bi zapretio nekome, ja obavezno moram to da uradim što radi on, da bi eto, kao pojačala govornu radnju ili emociju, iako se to naravno ništa ne vidi. Mislim, ja treba da sedim mirno i da govorim, ali ne, ja raširim ruke da letim i onda naravno to bude jako smešno. Ili ako se bore ili šta god, onda nekad i napravim buku ako... pred mikrofonom, pošto mikrofon sve kupi, ako na primjer se bore neke ratnice, vile, onda ja uzmem isto tako malo da dodam tela, onda to uđe u zvuk, pa moram da se smirim i tako, to svakako bude jako smešno, zato što mi mislimo da se to sve vidi, jer smo glumci navikli da koristimo sve, to je ovo jedno oružje o kom sam malo prepričala, ali eto, mi se tome poslužimo. Ono što se definitivno dešava jeste da grešimo reči, pa ili da pričamo na pamet, jer smo u brzini videli, na primjer, doći će sutra, a mi kažemo doći će jutra ili šta god. Ili nešto mnogo nesmislenije. E, onda nam se naravno Tonci smeju i kažu da, samo još kad bi to negde pisalo, to bi bilo super. Ili ako su to neka čudna engleska imena ili neki izrazi, mi volimo to tako malo da izvrnemo, ali to je sve se to dešava u poslu. Nemam neku, sad da kažem, veliku anegdotu, ali svakako često se smejemo. To je ono zbog čega je ovaj posao svakako lep. Jer prosto i u tim filmovima vidimo mnogo toga čemu možemo od srca da se nasmejemo, a plus što i mi sami tako nekako imamo prosto i te replike koje treba plasirati ili smešno ili
ili prosto nekim izvrnutim glasom, pa nam je onda to smešno, ali svakako bude puno smeha. Definitivno verujem u to i mislim da sam napravila, da kažem, jedan sklad kada sam stavila ovo pitanje posle nekih ozbiljnijih tema, iz razloga što verujem da je svima zanimljivo da čuju šta se sve događa u tim anegdotama i blooperima koji se događaju svakome, da oni znaju koliki je to proces. Tako je, svakako. Sledeće pitanje, da li vam je drago kada vas prepoznaju kao glas nekog određenog lika i ukoliko želite možete isto tu situaciju da prepričate? Pa, drago mi je, posebno kada se radi o nekim jako lepim projektima i onda mi je svakako drago što deca gledaju prave stvari, da kažemo. Da, u principu manje više svi neki moji najpopularniji animirani likovi, svi moji prijatelji, moje okruženje znaju da prosto ja tumačim, na primer, taj lik. I ono što često radim je da čestitam deci rođendane, govorim im da li treba da jedu graša, kada smanje čokoladu, da čuvaju vatu ili steku. Odazivala sam se često i na, da kažemo, neke humanitarne akcije gde svaka uplata i pomoć nekom bolesnom detetu, nažalost, svakako donosi za uzvrat da ja pošaljem detetu, onoga koji je uplatio i donirao novac, da pošaljem glasovnu poruku kao omiljeni animirani lik tog deteta i uputim mu neku poruku koju žele roditelji. Tako da često, pa može se čak reći baš često, imam pozive što od prijatelja, poznanika ili prijatelje za njihove prijatelje, poznanike, rođake, gde me samo zamole, ajde molim te kao Maša reci jednoj maloj Heleni da bude dobra, da lepo i ruča, da šta god. Ili hajde kao Maršal čestite rođendan, hajde kao Sofija, hajde kao teta Tereza, Lola i Mila. I tako, spisak je dugačak, sad zavisi ko šta gleda, ko od dete, naravno. Tako da je to meni negde, da kažemo, svakodnevnica. Ja se uvek odgovaram na takve zahteve, zato što prosto reakcija dece koji čuju svoj animirani lik na telefon je više nego dragocena i fantastična. I negde i samo mene raduje. A naravno, dešava se i uživo, kada su susreti uživo u pitanju. Prvo su oni malo zbunjeni, pa kada onda ja progovorim tim glasom, onda su oni fascinirani. E onda naravno sledi pregršt pitanja, pa kako ti to radiš, pa ajde glumi mi još nekog, a kako priča ovaj, a kako priča ovaj. Kada su naravno jako mala deca u pitanju, onda više imamo, da kažemo, uspeha preko samog telefona, jer oni do kraja veruju tu čaroliju, kao što veruju da postoji Deda Mraz, da sve u što verujemo kada smo mali. Naravno, Deda Mraza moramo da verujemo i sada. I da verujemo u to da moramo biti dobri da bismo dobili nagrade. Ali svakako tako mala, znači mlađa deca, oni negde skroz veruju tu čaroliju da ih je stvarno Maša zvala, pa su to danima srećni. Često mi se dešavalo i da počnu da plaču od uzbuđenja i radosti, a onda možete misliti kako je meni. Kada čujem taj mali glas sa druge strane telefona koji je tako šokiran i kaže Maša me zove i kada da plače od sreće, onda zaista to nam je negde ono po stoti put potvrda zašto treba da se smatramo srećnicima što radimo ovaj posao. Satisfakcija je zaista ogromna. Tako da, eto, tih priča ima jako mnogo. Nekada odemo i ozbiljnije u to kada neko od roditelja baš hoće da priredi veliko iznenađenje svom detetu, mališanu. Onda obično stave sliku na telefon Maše, na primer,
Onda zovnu mene, dete naravno veruje u sve zato što je sve toliko dobro izrežirano. Onda mu ja mašinim glasom čestitam, na primer, rođendan, kažem da će stići poklon iz šume. Dogovorimo se, naravno, ja i roditelj od deteta, da onda taj poklon i dođe. I tako, prosto napravimo celu jednu čaroliju. Tako da, stalno sam u kontaktu, da kažem, sa tom najmlađom publikom animiranih filmova. I to je, pored toga što je ovaj posao čaroban kada prestane da bude opterećenje i težina, to je svakako ta interakcija sa decom, to je zaista nešto najdragocenije i prosto da nas ta deca i ta publika i motivišu da nastavimo, jer sinhronizacija animiranih filmova, kao što sam rekla, i uopšteno rad pred mikrofonom je više nego naporan. I zaista postoje dani, posebno ako ste dugo pred mikrofonom, u sobi ste bez vazduha, često u mraku, sad da ne misle, naravno, gledaoci da je tu išta crno ili loše, znači pre svega je prelepo, to sam rekla u samom startu i tokom celog razgovora, ali svakako zaista zna da bude jako teško. Ali negde motivacija vam je uvek su ta deca koja će biti oduševljena, jer ste vi, da li Marshall, da li Maša, da li Minnie Mouse, nije ni važno, ali svakako ćete biti deo njihovog sveta i oni će uz vas odrastati. Zato je jako važno kako ćete uraditi taj posao i da li ćete ga pre svega uraditi onako iz srca. A evo i ja kao majka dva dečaka, negde još više imam svest, pa i moji sinovi odrastaju uz taj moj glas i glasove mojih kolega. Najmanje što možemo da učinimo je da to zaista bude i kvalitetno i na nivou i pre svega od srca. Jer kao kad ne možete slagati na ekranu, na primer, jer kamera prosto sve vidi, tako ne možete lagati ni na daskama, kada je u pitanju pozorište, ali zaista verujte mi, iako je glas možda negde najmanje transparentan i negde, da kažemo, abstraktno je to sve, ali zaista i tu ne smete lagati i ne možete slagati. Znači, ako vi radite nešto ofrlje, to radi reda, onako naučeno, mehanički, to stvarno čuje. Ako je neka princeza u filmu u nevolji i mora da vrišti, da bude uplašena, ako vi to ne donesete na pravi način, deca neće imati reakciju. A negde najbolja publika su baš ta deca, na primjer bebe. Vi tačno vidite kako beba reaguje, a uvek će reagovati na dobar rad, da kažemo. Kada glumac nudi bogatstvo, paletu emocija, kad zaista to radi onako do kraja istinito, onda i ta mala deca i deca od godinu i dve, sigurno su svi imali priliku da vide kada dete gleda, na primjer, neki animirani film ili neke songove ili vide, pa se onako slatko smeje, bez prestanka se smeje, nekom gegu, nekoj šali. I, na primjer, to dete još uvijek ne zna da priča i ne razume šta glumac priča, ali dete i tekako razume emociju i tekako razume suštinu i zato se i smeje. I prosto deca su najteža publika u smislu njih zaista ne možemo da prevarimo. Odrasli često dođu u pozorište pa aplaudiraju iz kurtoazije, iz, da kažemo, pristojnosti, pa će reći jao jeste lepo, ja možda to ne mislim. Deca neće, deca će da prebace kanal ako im se ne dopada, mislim da traže nešto drugo. Stariji će da prebace kanal ako im se to ne dopada. E da se to ne bi dešavalo, a to se neće nikada desiti ako pristupate ispravno najbolje što možete i prosto nije to mala stvar činiti prosto detinjstvo toliko generacija. I zaista treba i meni i svim kolegama da bude negde i ponos i da nam bude prosto to onako kao nad glavom, da kažem, da opravdavamo to stalno. Jer i za 20 godina, kada sadašnja deca budu momci i devojke,
Oni će sigurno moći da prokomentarišu, jao, jel se sećaš Maše, da li se sećaš nebitno svih popularnih animiranih filmova i tako dalje i tako dalje. Prosto ulazite u neku, da kažemo, istoriju, a to je jako značajno. Naravno u ovom našem mikrosvetu, da neko ne pomisli nešto pogrešno, ali svakako je vrlo odgovoran posao, to je pravi termin. Htela bih samo da dodam da sam bila upućena, to jest videla sam na društvenim mrežama kada je bila ta humanitarna organizacija u toku i meni je bilo puno srce svaki put kad vidim da se neko od vas sinhronizatora odazove, a ovo vezano za decu i njihove reakcije, ova tvrdnja je i naučno potkrepljena pošto gledam i svoje struke jer psihologiju studiram. Zaista je rečeno, dakle, i dokazano je naučno da deca najbolje reaguju na reakcije i da su najbolji detektori laži, ako ćemo da govorimo metaforički. A svakako, sviđaju mi se ta istraživanja, jer ja zaista, otkad sam diplomirala, odmah sam ušla u dečije pozorište u kom sam dan danas, pa onda sam kroz život ušla u sinhronizaciju, pa sam jednu deceniju u tome, pa sam i majka i definitivno svi moji zaključci su to. Najbolja publika i definitivno su deca, ali je za njih najteže i igrati. Jer kaže vam, kogod planira da, što se kaže u žargonu, uhvati krivinu, odradi onako radi reda, deca će da se razbeže, oni idu da rade nešto zabavnije. Prosto držati njima pažnju znači biti na pravom putu, nema druge. E, a sada vezano za detinjstvo, pošto se i to pominjalo, kako vi gledate na činjenicu da ulepšavate detinjstvo mnogim novim generacijama? Pa, možda sam to već i rekla, ali svakako to je negde najvrednije, evo sa ove distance, nešto najvrednije svakako što imam iz ovog desetogodišnjeg iskustva i zaista je to najveći motiv ujedno. I nekako ja tu činjenicu, iako možda zvuči fraza, možda zvuči patetično nekome ili kako god, za to nehajem, ali svakako to je nešto što me u ovom poslu zadržava, održava, da kažemo, i nekako, pa ne može se reći tera da ostanem, ali svakako motiviše da i dan danas govorim da je to deo mog posla koji ne bih želela nikada da napustim i da zaista maštam da ću i za 20 godina da sedim ispred nekog mikrofona i da kreiram sadržaj za decu i tako im činim ili ulepšavam detinjstvo. Svakako, to je jedna moja velika želja i trudim se da nemam nikakve pauze u sinhronizacijskom radu, da negde održavam taj kontinuitet, pre svega zbog treninga, a i tog čistilišta, prosto od svih, verujte mi, od svih životnih problema možete pobeći kada se bavite tim delom posla. Nekako izađete iz tih gluvih soba, kako ih mi stručno zovemo, preporođeni, zaboravite na sve, zato što kada radite sinhronizaciju vi ne možete baš mnogo da se posvetite. Nije ni važno čime se bavite, ali sigurno ste imali tu situaciju da, na primjer, sedite i nešto popisujete, računate, učite, a misli su vam ko zna gde, ili tako dalje, ili tako dalje. Ovo je definitivno posao koji vi kada sednete, vi ne možete biti nigde drugde, tu ste gde ste, jer vam treba pet vas da obavi taj posao. Treba vam pažnja da slušate, da čitate, da pratite, pričate istovremeno. Da se udubite ako i teton smeta, pa lako lupi nešto preko ili pa reakcije tako, da skupljete. Apsolutno morate imati autokontrolu neviđenu i tih dva sata koje vi tu provedete, 4 ili 6, vi prosto prisustujete nekim stepovima koji vas prosto odvuku od neke realnosti, zato ja to nazivam i čarolijom i magijom. I definitivno, da, ako možemo to tako reći, da ne zvuči pretenciozno, to što činimo, detinjstvo i kolege i ja, deci,
i ulepšavamo ih, može se i tako reći, je zaista nešto najvažnije i najvrednije što imamo iz tog posla. Kažem vam, prosto i ta reakcija malo pre, eto u vezi sa prethodnim pitanjem, malo pre smo o tome govorili, sama ta reakcija da kad oni saznaju pa to ushićenje, pa ti taj osmeh, pa te oči koje su prepune čuda odjednom, kako ja mogu da budem onaj mali lik iz televizora, kako oni kažu, mislim, zaista je to zaista čarobno. E, a sada opet jedno studijsko pitanje, da li vam se nekada desilo da sa snimanja koje se završilo tog dana dođete u, i ostanete u raspoloženju tog lika kojeg ste radili taj dan? Ma stalno mi se to dešava. Pa kažem vam, eto, za taj poslednji projekat, danima sam išla kroz kuću, a danima sam i radila. I onda naravno dođem kući pa prepričavam s sinovima, jao, ima jedna scena, pa onda ja dođem pa nemam zube u toj sceni, pa i tako dalje, i tako dalje. Mislim, ja prosto mnogo volim taj osjećaj što se ja sama radujem svemu tome, što zaista smatram da je negdje jedna od najvažnijih stvari u životu generalno, ne samo u poslu. I naravno da se dešava. Dešava se i da ostanem u tom glasu i da se šalim tim glasom i da li sa kolegama, prijateljima, porodicom, nebitno, ali svakako, posebno ako ono kada radimo po projektu, ono da kažemo kontinuirano, na primjer mjesec dana taj projekat, onda se često dešava u tih toku mjesec dana da prosto radim tim glasom ili pevušim nešto iz crtanog filma ili prepričavam. Ako je, da kažemo, neka šala koja podrazumeva da će nama odraslima biti jako smešna, a to je često situacija da u animiranim filmovima kako imate prilagođeno za decu, tako imate za odrasle. Naprimjer, to se najčešće dešava u bioskopskim filmovima. Primetila sam. I onda ja tako uzbuđena trčim da prepričam da li suprugu, da li mami, da li bratu, sestri, drugaricama. Jao, kakva šala, slušaju ovo, pa to nije no, i tako dalje, i tako dalje. A kažem, dobro i što prosto sa sinovima sve to delim i svaki projekat koji tek treba da izađe, ja im kažem očekujte tih dana, to i to, evo vam malo da vidite i tako. Ali svakako budem i ja sama uzbuđena za svaki novi serijal koji stiže, posebno kad se i meni mnogo dopadne, mnogo, mnogo, ili lik ili sam serijal, onda ga sa velikim nestrpljenjem čekam. Upravo je sljedeće pitanje vezano za tu temu, a to je imate li omiljenog lika kome ste pozajmili glas ili pak nekog u kome se lično pronalazite, također može ih biti i više, dakle ne mora samo jedan da bude u pitanju. Pa ne znam što da kažem, ja svakako smatram da je negde Maša moja lična karta, to je negde da kažem najpopularniji serijal koji sam radila. Evo sada pre par dana su objavili da je opet, iako je toliko već godina prisutna Maša, opet je izbila, da kažemo, na prvo mesto u svetu i tu se borila sa Patrolnim šapama, Pepom Praste i svim drugim, ali svakako kao, naravno, crtani film koji je najgledaniji, da kažemo. I prosto negde sam i srećna što ta neka potražnja za njom ne jenjava i da nove i nove i nove generacije i dalje gledaju te snimke, da li su na ruskom, da li su na srpskom, da li je verzija ruske glumice ili moja, nije ni važno, ali svakako se Maša i dalje deci toliko dopada. I negde Maša zaista uspela, da ne govorimo o Srbiji, Srbija je na nekom mikroplanu kada je to sve u pitanju, ali i u samom svetu, prosto to je najgledaniji YouTube snimak, a da nije muzički, u pitanju su milijarde pregleda. I prosto, pritom je Maša jako specifična, to je kao da radite audio monodramu, eto, ja to tako negde zovem. Nemate ni jednog kolegu koji glumi sa vama, nemate nikog ko vam daje neku reakciju, da kažemo, povratnu, jedino ona govori u filmu, ali svakako je
jako specifično za rad i eto, niko nije ni sanjao koji će to, ja se sećam kada je pre davnih 8 godina stigla Maša u Srbiju. Mi smo taj serijal radili, ja sam prošla casting i postala srpska Maša, radili smo taj film, ali i bio mi je jako, jako lep i drugačiji od svih, ali niko nije mogao ni da sanja šta će to da negde, da kažemo, da bude i da postane i u svetu i kod nas. I eto, negde se to dan danas zadržalo, naravno ne u toj meri kao kada se pojavila, ali ovaj... Negde i da mi nije omiljena, prosto moram nju istaći kao najvažniji lik koji sam radila, jer sa njom sam, da kažem, dobila najviše i u radu i u specifičnosti rada. E sada, tu su Lola i Mila, ono što je kod tog crtanog filma koji radimo sa velikim umetnikom Sergejem Ćetkovićem, to je njegov crtani film. To je jako specifično zato što imamo prvi put priliku u Beogradu da radimo kao u Hollywoodu. Pa da, to je naše gore list. Šta to je? To je naše gore list. Da, svakako, ali je sam rad je bukvalno kao u Hollywoodu. Znači, mi dođemo, nema videa, nema zvuka, nema ničega. Mi se inače bavimo nahovanjem. Sinhronizacija je zapravo nahovanje. To je neko sve uradio, a vi radite na njega. Ovde nemate ništa. Ovde vi prvo glumite, pa tek onda animatori po vašem glasu crtaju. Tako je, kao što originali rade za Hollywood ili ne znam za već odakle tako produkcija. Pa tako u svim vi ste sad original. Tako je, da. I to je, na primjer, isto veoma, veoma drag rad, zato što smo iskusili nešto potpuno drugačije. E, to je tek, znači, opet svi nekako, i divno je što smo to iskusili, zato što nekako taman misliš, aha, dobro, imam samo glas, ali dobro, znači, tu je muzika, atmosfera, video, pa je to neko uradio, naravno, neću se baviti imitacijom, daću nešto svoje, ali opet imaš te neke, da kažemo, granice gde ti kreiraš. A ovdje dođeš, ajde što imaš samo to jedno oružje zvano glas, nego tu nemaš apsolutno više ništa. Nema atmosfere, nema videa, nema muzike, nema ničega. Ima tekst, ti i tvoja gluma. I onda je to zaista toliko jedan divan i specifičan rad, da ono prelepo je. Tako da je to svakako drugi lik koji ističem po nekoj toj važnosti, ali to su i svi... Disneyjevi likovi koju sam imala srećom priliku da radim. Tu je i Sofija prva, i Minnie Mouse, i Chelsea iz Barbie, i Marshall iz Patrolnih šapa koji je jako popularan, i mnogi, mnogi, mnogi likovi. Ono sad čega se ja, nećete mi zameriti, ali pošto u ovih poslednjih 10 godina ja zaista više ne znam koji je broj animiranih klikova koje sam radila. I često mi se desi da se i ne sećam da sam neki lik radila. Pa tek onda kada čujem, ja kažem, ja sam ovo, ili ja ovo sam radila pre 7 godina, ali ne sećam se prosto. Ali postojao je jedan lik, kada ste me već pitali da li se ja pronalazim u nekom, postojao je jedan lik, mislim da se taj crtani film zove Planeta Sheen. Znam, emitovalo se na Happy-u. Ne znam da li je vama Matija slao Wikiju sa popisom vaših likova, oni i ja smo to radili, to jest radimo za sinhronizatore ovako, radi razonode informativno. Da, informativne. Da, ne, znam da postoji na Wikipediji spisak, ali svakako sa tog spiska nedostaje pola. Zato ja kažem da se više ni ne sjećam. Ovde gde je Wikija, tu mi baš gledamo proverene informacije da stavljamo, tako da gledamo da se stupno što viš. Naravno. Pa samo u poslednjih, na primjer, 2 godine, ja mislim da sam uradila pa jedno 50-ak klikova 100%. Da, zato i mi gledamo da ažuriramo i kad ko stigne uvek pogleda nešto novo što je izvuče. Naravno, jer sada je otvorena prosto i ta mogućnost HBO Go, i tamo ima mnogo likova i tako, nebitno. Uglavnom u toj Planeta Sheen, u tom animiranom filmu, sada sam malo zaboravila kako mi se lik zove, ali to je bilo jedan fantastičan lik koji priča prvo kao najnežnije biće,
a onda u istoj rečenici se pretvara u čudovište. I onda odlazi u potpuno nakaradni glas najzlobnije osobe, a onda se opet vrati u nežni cvetić. To je toliko bilo dobro za rad. I taj mi je, na primjer, lik jako, jako drag. Eto, žao mi je što ne mogu naći, ću kako se zove. Mogu li ja da vam pomognem ako vidim? Ako vidim, jer ja sam gledala, ali nisam toliko sa pažnjom. Međutim, sećam se koncepta i sećam se i ja da je taj lik postojao. Da, on ima u sebi kao dve osobe. Kao dve ličnosti. I znam da, taj mi je lik bio fantastičan zato što sadrži toliko promene u sebi svakako. Istražit ću sad kad završim razgovor, pa ćemo da ubacimo u naraciju svakako, ovaj, pošto radimo naraciju likova. Nema problema. E, a sada... Tako da, eto, svi su mi likovi dragi. Ne, mislim, svakako, uzbudim se kao malo dete kad god prođem casting za bilo koji Disneyjev lik, jer to su ti old school projekti i zaista tu radimo onako prelepo, dobro, naravno, kao i sve ostalo što radimo, ali svakako, ovaj, i, na primjer, kada imam pred sobom, na primjer, dečaka nekog koji je možda čak malo i stariji, i kog moram da dočaram, to je isto onako dosta izazovno. Izazovno je kada treba da budem, na primjer, baba, baka ili neka baka veštica, pošto moj glas je, da kažemo, više dečiji, više za devojke i mame. I svakako obraduje me svaki lik koji je, da kažemo, izazovan, prosto ili neka kontra od mene. To, u suštini, izazovi su zapravo i najzanimljiviji zato što iskaču iz okvira. Tako je, tako. E, sada sledeće pitanje. Samo tren. Dobre, otišla sam samo da proverim vrata, čisto, a bila su zatvorena, na kraju sam se automatski setila da ih zatvorim, čisto da mi ne uđe bilo kakva buka ako ovde ispred zgrade krenu klinci da se skupljaju ili nešto. Uglavnom, sledeće pitanje je vezano za jedan i pomalo roditeljski aspekt. Po vašem mišljenju, koliko je crtani film dobar za decu u smislu kakav uticaj može da ima na njihov razvoj? Pa ja lično, već sam to rekla, dan danas volim crtane filmove i radujem se odlasku i u bioskop i dizanju crtanih filmova, posebno tih dugometražnih, lepih na ekrane. Ja svakako mislim da su crtani filmovi deo prosto detinjstva svakog deteta i mislim da treba da budu, definitivno. I kao što mislim da je važno da im se čitaju knjige i da kasnije čitaju knjige, da bi oni sami stvarali te slike u glavi i podsticali svoju maštu, naravno. Tako i crtani filmovi, ja sam jedino protiv crtanih filmova koji baš, da kažemo, nemaju nikakvu poruku ili, da kažemo, izostavlja se onaj večni moto da će uvek dobro da pobedi zlo. Ali ako već nemaju tu poruku, onda su oni zaista samo u cilju zabave i u cilju, da kažemo, prosto te razonode i svega toga. Ali znam da su me, postavljali su mi pitanja često na gostovanjima, na primjer na televizijama, o negativnom, na primjer, uticaju crtanih filmova na našu decu, gde ja zaista, ne samo zato što se bavim ovim pa branim kao proizvodnju crtanih filmova, ne, naravno, zato što, mislim, bilo bi to ružno sa moje strane da radim, jer sam i ja roditelj, ali svakako ja bih odgovorila, čekajte, mi smo odrasli na crtanim filmovima zvanim Tom i Jerry, Ptica trkačica, svašta nešto, znači drugo, sve te Looney Tunes crtani filmovi, gde Tom i Jerry sve vreme, na primjer, Tom ili Jerry lupa, ne znam, glavu, rernu, na primjer,
Tomu ili, ne znam, udaraju se čekićima i tako dalje. Da li smo mi to radili? Da li nam je ikada palo na pamet da lupamo nekoga čekićem? Pa nije, naravno. To se prosto koncipirano je na gegovima i nije nas to nigde, da kažem, odvelo da postanemo nešto što ne treba. Ja sam malo protiv, da kažem, nekih YouTube snimaka zvanih, koji su danas popularni, zvanih izazovi i tako. Ali da ne širimo sad na tu stranu priču. I svakako sam za to da roditelj je taj koji kontroliše, da kažemo, sadržaj koji će njihova deca da gledaju. Ali zaista ne vidim ništa loše u sadržaju animiranih filmova, posebno što, dobro, naravno, tržište kao tržište, nije sve dobro, ali ako primetite da vaše dete ne treba iz bilo kog razloga neki crtani film da gleda, naravno da ćete mu taj zabraniti, a preporučiti neki drugi. Ali je toliko lepog animiranog sadržaja koji zaista govori o ovome što sam malo pregovorila. O glavnoj poenti, da će dobro uvek da pobedi zlo, o nekim veoma poučnim lekcijama, o samom životu. Naravno, i crtani filmovi su rangirani. Ne može isti crtani film da gleda dete od 3 godine i 11. Naravno da postoji razlika. Ali ne vidim nikakav loš uticaj. Eto, bilo je puno polemike i za Mašu i Medveda baš. Da li ona ima negativan uticaj na decu, zato što je tako nestašna i tako dalje, stalno pravi neke nebolje. Ja sam je uvek branila i branim je i dan danas, ne samo nju, nego mnoge te animirane junake. Zato što, da, jeste Maša, jeste nestašna, ali svako dete je pomalo nestašno. I to je i prirodno. Svi... Ne bi bilo prirodno da ja ne vidim dete koje je nestašno, pa svi smo bili nestašni za... A Meda je negde predstavnik, da kažemo, roditelja koji uvek Mašu, da kažemo, izvuče iz te neke nevolje i nauči je na kraju kako treba. I prosto to je neka poenta, mislim, da ne polemišemo neke suvišne stvari. Jer mi bismo mogli tako da se osvrćemo i na bajke i na priče. Naravno, ja sam... Zašto su bajkama roditelji razvedeni? Zašto je možda mama umrla, otac oženio drugu? Mislim, jeste to sve tako, ali prosto znamo šta je na kraju, šta je poenta na kraju. Živjeli su srećno do kraja života. Dobro, to možda nije život i realnost, ali je svakako lepo da mislimo da je to moguće i da maštamo i da prosto podstičemo neku svoju kreativnost i zaista ne vidim ništa loše u tome kada je plasiranje animiranog sadržaja deci. Kažem vam, imam protiv nekih drugih stvari, ali nije to ni povod našeg razgovora. Svakako, ako bi bilo šta primetila da je u nekom animiranom sadržaju plasiranje nečega što ne treba, naravno da bi skrenula pažnju sinovima da to ne treba da gledaju. Jer je toliko toga lepog što mogu da gledaju. A da ne pričamo da mi sada živimo prosto u jednom svetu arhive, da kažemo, gde je jednim klikom dostupno da oni mogu da gledaju i crtane filmove na kojim sam ja odrasla. I ja se u potpunosti slažem. Em je izbor danas veći, tako da svaki uzrast ima bilo šta od animacije što može da poželi od raznoraznih produkcija. Em nisam nikada bila zastupnik, čak šta više sam protivnik tog dizanja frke oko nepotrebnih sitnica i prosto ja se klonim takvih diskusija i debata i ostalog zato što ne mogu primitivizam da stvarim i prosto kažem uživajte u crtačima, gledajte ih sa decom, pričajte sa njima o tome. Mislim lično da je to najbolje i da će mi možda mnogo roditelja dolaziti baš zbog toga kad budem terapiju radila, ali svakako, to je moja poruka za sve. Komunikacija na prvom mestu, vrlo lako okriviti neko drugo parče medija. Vrlo, vrlo lako. Lako je, pa naravno, svakako. E sada sledeće pitanje, da li biste se okarakterisali kao veliko dete u duši? O da, uvek. Preveliko, mislim da vam je to bilo jasno iz mog razgovora.
Da, ja sam zaista veliko dete i planiram to i da ostanem i nadam se da ću tu bitku izboriti do kraja. Isto mišljenice smo. Ne vidim ništa loše u tome i prosto iz te perspektive deteta u vama, naravno znamo u kom smislu to govorimo, zaista sve izgleda lepše i sve je lepše i to je zaista jako važno. A i negde i animirani filmovi nam to negde i pomažu, svakako. Ja često sama, da li sam sama, da li sa decom, da li kad god imam priliku da pogledam dugometražni animirani film, ja to uradim. Isto. Da li iz profesionalnih razloga da malo slušam, ako je bioskopski film koji nisam radila, kako je urađeno, pa da pogledam animaciju, pa da prosto dobro ima tu i malo profesionalne strane, ali zaista ga gledam i kao najveće dete. Znate, ono, kokice, zamračite sobu i pustite crtani film. Pa može lepše? Ja mislim da ne može. Ja još, pošto ne mogu sama u bioskop da odem, onda, pošto redovno gledam da idemo, kad god ima nešto sinhronizovano, da ja čujem kako smo mi to odradili i ko je u postavi i sve tako kao jedan najveći fanatik. Pa da, onako, svakako. Uvek svakako. Idem ili sa roditeljima ili sa društvom. Tako da ja htjela, ne htjela, uvek moram s nekim i onda mi je drago, zato što je još lepše gledati u društvu i komentarisati tu nešto, naravno. I onda kad se još nekome svidi. E, sada jedno, evo, na pretposlednjem smo, jedno tehničko pitanje, koliko je proces sinhronizacije težak u tehničkom smislu, to jest da li po vašem mišljenju teže glumiti u pozorištu i na televiziji ili sinhronizovati? Pa, zavisi šta radite. Ono što sam isto kroz razgovor navela, možda prebrzo, ne znajući da će doći i ovo pitanje, svakako ne bih sad razdvajala gde je, prosto zavisi od toga što zaista konkretno radite u određenom trenutku i iz kojih okolnosti to radite i tako dalje i tako dalje. I prosto svako to polje ima neke svoje, da kažemo, i prednosti i mane i teškoće i prosto svoju specifičnost. Ono što je u sinhronizaciji teško i ono što je neočekivano, obično svi misle kako je sinhronizacija, a kao šta vi tamo odete malo ispred mikrofona, ha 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 ha, i to je to. Malo olako to shvataju. Veliki broj kolega glumaca se ne bavi sinhronizacijom i čak znaju da izgovore rečenice zvane ma joj, sve bih radio, samo to ne, ni slučajno. Jer zaista ono što sam već navela, za sinhronizaciju vam je potrebna velika koncentracija, ali kad kažem velika, čak možda i neslučajna, morate biti multitasking, što se kaže, morate da istovremeno radite tako reći pet radnji. Opet ponavljam se, kada steknete rutinu, to nije ništa teško, ali kad nemate tu rutinu i tu, da kažem, lakoću postojanja pred mikrofonom, onda vam zaista sve može biti, pa malo je reći, pakleno. Jer prosto imate neku odgovornost, da kažemo, prema toncu koji sedi i verovatno radi sa mnogo, da kažemo, izverziranih, ono, iz praksi, kako se to već kaže, treniranih glumaca ili već ljudi pred mikrofonom. I onda vi odjednom ste, na primjer, sad pričam, evo, ako neko od gledalaca treba da sedne prvi put pred mikrofon ili peti, šesti, deseti, šta će ga sve tamo čekati? Znači, svakako tonac koji očekuje da si ti brza zna da si možda peti put pred mikrofonom, pa onda ti negde proučavaš i njegovo ponašanje, jao, je li mu naporno, je li sad misli svašta o tebi, pa onda čuješ svoj glas pa te i to zbuni. Jer, na primjer, postoji period adaptiranja na slušanje sobstvenog glasa. Da, sve ja, bude čudno. Ja, na primjer, jedan period nisam htjela da se slušam. Ili, na primjer, da se gledam na kameri. Mislim, to je sad sve, naravno, prosto individualno, ali
stvarno ta adaptacija na sopstveni glas je dosta onako čudna, da kažemo. E, onda dođete i kažu, aha, ovde staviš ove slušalice, tu staneš ispred mikrofona, ne pokreći se puno, ne šuškaj, nemoj da udariš, nemoj ovo, imaš ovde video, na istom tobe ekranu ti je tekst na strane i ti, već ti je tu, ti se vrti u glavi. Kako misliš da gledam video i da čitam tekst istovremeno, kad je to levo i desno? Malo plastično da objasnim. Pa kako misliš da istovremeno i pričam, a ona tek priča? Jel ja imam vremena da ja nju čujem, pa tek onda ja da pričam? Naravno, u najčešćem slučaju se, naravno da se nema vremena za to da ti nekog čuješ pa da ti onda pričaš. Ne, nego moraš tako reći sinhrono, istovremeno, da sve to obavljaš. A na sve to ti već tu treba, posebno kada su hiperprodukcije u pitanju, već treba da unapred znaš i osetiš, a ne možeš da znaš osim da osetiš, da li će kraj rečenice biti poljubiću te ili ubiću te. Ti to ne znaš, to se radi bukvalno po sluhu, po naučenosti, po osjećaju, po nekom tajmingu i prosto po celom tom nekom osjećaju za ceo taj materijal i ceo taj proces. I tako dalje, i tako dalje, a na sve to možeš perifernim vidom obavljati, da kažemo, sad ovo sve pričam šta bi trebalo, a šta je proces. Obavljati da li je ona otvorila usta tamo kada si ti rekao, kako taj lip sync, je li to sve dobro. Naravno, tonac je uvek tu da ti pomaže, ali kada ti dođeš u stadion da si sve ti to iskontrolisao, e, onda se, onda zaista za tebe će da se, tako reći, otimaju. Zato što ti dođeš i imaš jednu autokontrolu nad svime, nad pet radnje. Tonac može bukvalno samo da stiska dugme i da snima, da pusti play i da se opusti. E sad, do toga se dolazi preko mnogo, mnogo grešaka, mnogo omašenih replika, omašenih emocija, mnogo kašnjenja, žurenja. Znači, to je ono što vam pričam, da morate mnogo zaista da to radite i ne treba nikada da brinete kada grešite, nikada ne treba, treba da se što više rasteretite kako je onom toncu tamo, jer ne treba. Tonac je uvek preko puta snimatelj zvuka, neko koji itekako ima strpljenja, ko zna odlično svoj posao i neko koji kada vi grešite, on će da vas vrati, da popravi. Čak oni imaju i svoje magične programe gde oni malo to vam pomognu kada vi niste dobri. Naravno, sve to u cilju kvaliteta i brzine, da kažemo, nekog roka snimanja i svega toga što vas prosto tu čeka. Da li je teško se baviti ovim poslom? Mnogo teže nego što izgleda, svakako. Jer prosto to su osobe koje su izolovane, mi često volimo da budemo u mraku da bismo što bolje videli taj ekran koji je tu. I prosto nemate prozor u toj prostori. Oni prosto, ljudi to zamišljaju kao mi dođemo kao neke hollywoodske zvezde, malo tu ispred mikrofona, malo pevaš, malo pričaš i super iškica, odeš i staneš na crveni tepih. Pa ne ide to baš tako. To baš ništa od toga nije tako. Ali svakako, da, ono što još ne znate, nemate vi sad ne znam koju literaturu da sednete pa da to sve naučite. Kao sad vi uzmete 10 knjiga i kad pročitate 10 knjiga vi ćete biti fenomenalan sinhronizator. Ne, to ne, ni to ne ide tako. Treba vam dobar mentor, treba vam zaista dobar kolega tonac koji je tu za vas ili reditelj. Pa čak i glumac, sinhronizator, kolega, koji će da vam otkrije neke. Ja se sećam kada su mi jednom, na primjer, nakon 4-5 godina mog rada konstantnog, kada su mi rekli, super je sve to, ali znaš, samo još bilo bi dobro da naučiš da ga šminkaš. Ja znam da sam bila potpuno zbunjena, šta da šminkam, ne razumem. I onda sam tek nakon nekog vremena shvatila šta to znači i prosto su i te i ti savjeti koje vi prenosite nekome su zaista komplikovani. Jer i ja bi uvek sad nekome rekla, ma jao, veruj mi, samo ga šminkaj. I znači, doteraj ga, ulepšaj ga, izbrusi ga.
da ga još malo... Pa da, da, i naravno da bi me svako ko je na početku ili se kratko time bavi gledao onako zbunjeno i pitao se šta priča ova žena, koga da šminka. Ali svakako, to je u stvari taj stadion kada vi dođete, eto da pojasnim, čisto da ne ostane nedoumica šta mi to šminkamo pred mikrofonom, u taj stadion da se igrate svojim glasom. Da vi u jednoj rečenici odete i u visine i u dubine i u... Naravno, postoji tu i zanatski deo koji vi učite kako se završava rečenica, tu je silna dikcija i znanje iz dikcije itd. itd. Ali ja sad pričam o ovome što su, da kažemo, neke te veštine, cake i da kažemo to neko znanje sinhronizatora koje zaista ne možete da pročitate u knjigama. Ali je sjajno što u svim studijima, u svim, da kažem, tim animiranim vodama zaista plivaju ljudi koji vole taj posao pre svega, onako baš iz srca ga vole, posvećeni su tom poslu i zaista su tu jedni za druge. Ja ako bih sada imala neku nedoumicu oko lika, ja bih pozvala 5 mojih koleginica i kolega i pitala bih šta ste radili kad ste se susreli sa tim i tim. Kako, šta mislite, šta da slušam da mi otvori to, to i to. Ili ne znam, jako mi je važno da prođem na castingu, na primjer za, ne bitno sad, Štrumfovi, Snežana i 7 patuljaka Pepeljuga, nije ni važno. I sad ja znam šta Disney ili Pixar ili Universal traže, a moram time da se pozabavim, zaista bih mogla da pričam otvoreno i srčano sa svakim od kolega i znam da bi mi svi oni pomogli. I to je ono što je negde fantastično, što sve to što vi razmenjujete, ta iskustva, pa da ne pričamo šta kada vi radite neki lik u visinama, a vi ste možda promukli ili vam je prosto glas u problemu. Tu se mi naravno takođe ono, inhaliraj se sa ovim, ćuti, radi to i to, to i to. Jer prosto tom se poslu prilazi kao bilo kom drugom. Kao da li ste vi sad spremni za maraton, a na primjer vas boli noga. Razumete, da, mislim, to je prosto... Da, to je potpuno isti prosto slučaj. Prosto je to tako, inače je gluma kao sport. Mislim, prosto kad ne treniraš, počinješ polako da rđaš, što bi se reklo. Da sve to usporava. E zato je to posao u kom zaista treba mnogo snage, treba mnogo odmornosti, treba si odmoran, glas treba pre svega da je odmoran, jer ti ćeš možda danas morati i da pričaš jako, jako u visini, da tako reći piskaš, a morat ćeš možda i da ideš na grlo, da cepaš glasne žice, a da ne pričamo da ćeš možda imati termin od 2 sata gde ćeš samo da vrištiš. Da, sve mi je. Ako neko misli da je lako, onda neko proba da vrišti sat vremena, pa da vidi moće li da se umori. Prosto treba i fizička i psihička snaga za sve to. I to je ono što obično je, da kažemo, jedna predrasuda, kako je to nešto vrlo lako, da ne kažem neko glupiranje pred mikrofonom, a zapravo se iza svega toga krije zaista mnogo, mnogo složenosti i mnogo slojeva prosto tog posla. Ali da se ne ponavljam, svakako da kažemo, neki pečat ovog celog razgovora je da je jako težak put, ali malo je reći da vredi. Mnogo, mnogo vredi, jer to što vi dobijete za uzvrat, davajući se na tom putu, je pa u najmanju ruku duplo, a verovatno i puta 10. Slažem se u potpunosti. Ja bih metaforički ovo zamislila, to jest sad bih predstavila čisto slikovito gledaocima da im pomognemo malo, kao jedna torta koja je složena i pravljena sa mnogo slojeva, a većina ljudi vidi samo onu glazuru od ozgo i misli da je to to. Tako je, e baš tako, divno si to Teodora rekla. E, i sada poslednje pitanje za kraj, šta biste poručili onima koji bi želeli da se bave sinhronizacijom jednog dana? Pa svakako bih poručila bi im da ako su to namerili, da to svakako i urade, da nemaju čega da se plaše,
jer pred tim mikrofonom ih čeka mnogo zabave, mnogo, mnogo kreativnosti i mnogo, da kažemo, nekog ličnog sadržaja kojim će se oni ispuniti, što zaista nije tek tako lako naći. Da ni slučajno sebi ne zameraju bilo kakve greške, jer čak i nama, ne kažem da je iskustvo od 10 godina, ne znam kakvo iskustvo, ali iz pouzdanih izvora znam i oni čak koji sede pred mikrofonom i 30 godina i mi koji sedimo 10 godina, pa gde su pevači, pa gde su svi ljudi koji se bave, da kažemo, takvim ili sličnim radom, svima nama se i dan danas dešava da nailazimo i na teškoće i da grešimo i da nam se čini da možda ne možemo ili nam je prosto naporno ili da nismo dovoljno brzi, vešti, dobri, a naravno da to nije istina. Ne bismo se održali u poslu 10, 15 i 20 godina da je to zapravo tako. Da svakako, znači, svaki taj korak kojim greše, da zapamte da zapravo tada najviše uče. Svaki put kada ti pogrešiš u smislu nisi dobro čuo šta je, na primer, lik animirani rekao, to ti stvara iskustvo da sledeći put pažljivije slušaš. Tako da do nekog pravog uspeha te samo može dovesti to koliko ćeš puta zaista grešiti pri učenju svake nove stavke koja čini taj posao. I da nekako potraže puteve, naravno tu smo i svi mi koji sinhronizujemo animirane filmove i naravno na, tu smo otvoreni za sva pitanja, pomoći, preporuke, odgovore, da svakako se potrude da dođu do tog cilja koji su oni zamislili ili poželeli i da onda samo hrabro rade na tome. Puno je sadržaja i u samom posmatranju, gledanju, slušanju. Ako ih to zanima, mogu da slušaju prosto mnogo animiranog sadržaja, pa da čuju, pa da sami probaju. Ono što je fantastično, sada smo u svetu, ovako savremenom svetu, napredne tehnologije i visoke tehnologije, imaju svoje telefone, nek se igraju. Nek probaju raznorazne emocije, raspoloženja, na zamišljeni tekst, nije ni važno, uključe snimač govora, pa onda to preslušaju, pa se malo adaptiraju na svoj glas. Pa evo i kada ste na Viberu, šaljete glasovne poruke drugarima, prijateljima, prosto su negde da sve to prihvatite, adaptirate se. Možete, prosto postoji puno toga kako možete da radite na tome, a onda kada dobijete tu svoju priliku, evo, hvala Bogu, postojite vi i toliko glumaca je već reklo svoje iskustva i sigurno opisalo kako izgleda igluva soba i stolica na kojoj sediš ili kada stojiš i slušalice i mikrofoni. Prosto da ne budu, ako im je to prvi susret sa mikrofonom, da ne budu u čudu zašto to sve tako izgleda, a neko to možda nije znao. Zato je veoma važno i ovo što nas vi intervjuišete, toliko nas i što imate prosto vremena za nas i negde ste, da kažemo, toliko posvećeni i zainteresovani, to je dupla jedna obostrana korist. I verujem da svima koji žele da se bave sinhronizacijom zaista mnogo, mnogo, mnogo pomaže. Jer ja bih bila oduševljena da sam mogla da slušam kako Nikola Simić sinhronizuje tada Duška Dugouška. Pa ja mislim da bih bila presrećena da po ceo dan vrtim taj razgovor, ako me razumete što hoću da kažem. I da mi on objasni kako izgleda to sve i ko njega tu snima i zašto ga snima i kako se to sve ubaci tamo u film i tako dalje i tako dalje. Naravno, to najviše zanima ljude koji se bave time, ili koji planiraju da se bave time i naravno sve one koji su ljubitelji. Ali svakako da ne odustaju na bilo koju prepreku da naiđu, da apsolutno ne brinu i ne mare za to, zato što
svaka ta prepreka će ih odvesti do velikog zadovoljstva. Znači, ne možemo sada pričati, evo da se osvrnemo kao i malo realno, obavezno se bavi crtanim filmovima, tu su pare. Znači, ne pričamo o tome. Pričamo o tome da ma čime se sutra bavili, da li ćete biti bankar, glumac, doktor, ako bi vam bio hobi sinhronizacija, u bilo kom slučaju, zato što imate odličan glas, dobru dikciju ili lepo pevate, nije ni važno. Znači, da li kao dodatni ili primarni posao, vi ćete moći da se zovete srećnikom, jer ćete ići na jedan posao koji se ni ne naziva poslom, zato što je to pre svega nešto što volite, a drugo, potpuno jedna imaginacija i magija čiji ćete vi biti deo, i zaista mislim da ćete razumeti kad kažem čistilište šta sam zapravo htela da kažem. Kada uplovite u te vode, zaista sve ono što vas bude u toku dana, pričamo i o onim glupostima i banalnostima i svakodnevnici koja nas možda zamara, i negativne vesti i razno razne trzavice, kada budete sjeli pred taj mikrofon, sve će to nestati i onda ćete izaći rasterećeni. Pa sad zamislite da vam je posao svaki dan, na primer, 2 sata da odete negde i da se rasteretite. Pa jel može biti bolje? Eto, šta drugo da kažem da podstaknem nekog? Nema ništa lepše od ovoga. Mislim da ne treba ništa. baš smo lijepo zaokružili intervju sad. Tako je. Hvala vam najljepše na svemu. Hvala, Teodora, tebi mnogo. Nadamo se da ste uživali. Vidimo se u sljedećoj epizodi gdje vas čeka nov glasovni heroj. Srdačan pozdrav, vaš tim Kutka.